I 1, 2, 3, 4, 5. Uj, šerif, jesi jaki. I 10. Šerife, baš se tisam. Sad ću ja tebe otkraviti malo. Ej! Što je? Kakav je opet? Evo, treniram. Jebe vam polivalo, ajmo na kauč odmah. 43, 44. Momci, šta je ovo? Što radite vi? Pa ne znam kako bi ovo rekao, ali... Mi smo pederi. Ko peder? Samo malo nisam te čuo dobro, šta si rekao? Ko je peder? Jebem ti pedersku majku. Ko je peder?